Slušat će Oluju. Gotovo je vreme šetnji. Gotovo je vreme govora. Vreme je za akciju. Večeras nije vreme za reči. Vreme je za dela. I pozivam vas sada, dragi prijatelji, da svi zajedno napravimo prsten oko onoga što pripada vama, Beograđanima, nama, to je ova zgrada. Da je okružimo, osvojili smo je na izborima 17. decembra, a poslanici i odbornici da uđu unutra i da se obrate kao pobednici sa balkona svima nama. Idemo tamo, napred! Trenutno su vrata slomljena.